Pripreme za nastavak prvenstva juče je započeo i debitant u zoni Istok fudbalski klub Senjak. U klubu nisu zadovoljni ostvarenim rezultatima u prvom delu prvenstva. Ekipa je ostala na okupu, a angažovano i nekoliko iskusnih pojačanja. Nismo zadovoljni prošle polusezone, jedva smo navajali u ligi, ali smo morali mnogo bolje da igramo. Platili smo danak na iskustvu, mislili smo da je to lakša liga, međutim nije tako. Napravili smo mladu ekipu, videli se šta nam fali, potrudili smo se u ovom prelaznom roku da dovedemo neke iskusnije igrače, fokusirali smo se na to. Pa od novih, da kažem da je otišao samo Uroš Tošić, koji je Oliver Tošić, naš bonus igrač, i pravom kažem, bez obzira što je bonus igrač, mnogo nam je znači u ekipi, otišao je u beogradski Zemun. To je što se tiče odlazaka, doveli smo iskusne igrače, tu je Miroslav Ćirić iz Tanasku Rajića, poznat fudbalskoj javnosti, bivši i kapiten i trener Tanasku Rajića. Vratio se Marko Popović kod nas posle šestomesečne pauze, znači iz Tanasku Rajića. Priključili smo Veljka Selimovića iz Omladinaca 2003. godište, koji nam će nam značiti kao bonus igrač. Tu je, mogu da kažem, Radivoje Manić, koji nam je obećao da opet da se aktivira kod nas, da nam pomogne tu kad nema obaveze u fudbalskom klubu Radnički. Uz dobar rad i što više trening utakmica, Zlatanov očekuje da se ekipa uigra i u prolećnom delu prvenstva ostvari više od plasmana na 11. mesto. Pa mora mnogo bolje. Ja sam mislio da ćemo mi biti u gornjem delu tabele, međutim, od zadnjih pet utakmica smo četiri izgubili i tu smo srozali naše mesto. Priključili smo se donjem delu tabele, približili su se ljudi koji su se borili za opstanak, tu su sad bliže sa bodovima, tako da će biti vrlo neizvesno i mislim samo uz pravu borbu i pravi odnos da se spasimo ove godine, da ne spadnemo iz lige, pa ćemo videti na leto šta ćemo biti. Proleći deo prvenstva, zona Istok, trebalo bi da počne prvog vikenda u martu.